Idemo raspoloženi, idemo rasterećeni, željni igre i da ispoštujemo Čukarički, jer to je tim koji zaslužuje da ga poštuješ, ali ništa više od toga. Nama ne igra, ne može da igra ovaj Mičić. Pomerit ćemo Jeftovića u sredinu i to je sve što ćemo menjati u ovom momentu. Rekao sam i prvog dana kad sam došao ovde, neke velike zahvate, ne da nećemo raditi, nego nema ni potrebe da se rade.